kada je Kija izašla napolje, plakala zbog pomena operacije i da se ne ponavljamo sad, ti si rekla Slobi u razgovoru da ona pravi žrtvu od sebe, a da si zapravo jedina žrtva ti. I da patetiše. Pa bih te zamolila za komentar. Rekla. A druga stvar, rekla sam da pravi žrtvu od sebe, u toj situaciji ne pravi, jer ona je ta koja je otišla da, da kaže drvetu to što je rekla. Ovde ljudi misle da ako odluku drveta da kažu se to ne čuje, ne razumiju. To se i tekako čuje. Meni je bilo krivo zato što su svi napali Slobu, Sloba je ispala najgori, a ona je ta koja je započela tu temu. Ne treba da iznosi te stvari, da priča o tome. Ne treba da, da iznosi te stvari, da priča o tome ako, ako ne želi da se priča o tome. Ovaj, ja smatram da Sloba ništa nije rekao što, što se ne zna i što ona nije samo prepomenula. Smatram da nisam ništa ružno rekla, evo Sloba možda da kaže, rekla sam samo da ne treba da pravi žrtvu od sebe, jer po, po, tu su svi počeli, jo, jadna, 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 plače, ono samo. Nisam nikad rekao da sam ja žrtva, znači to 100%, napusti slobodno snimak, 100% nisam rekla, jer uopšte nemam veze s tom pričom, uopšte nisam pomenuta. To je među njih dvoje, tako da samo sam njemu prekomentarisala da, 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 ni, da pravi žrtvu, a nije žrtva, jer je sama iznala. Znači nešto ako nećeš da pričaš nešto o nečemu, ne treba da pričaš uopšte, ne da pričaš o tome. Ko drveta, doćeš onda ovde i kažeš neću da pričam o tome, to je moja stvar. Ne možeš ako u realityu si, pričaš o tome, moraš da kažeš sve. Tako da, to sam jedan opravo komentarisala i to je to. Ja bih zamolila i Slobu da ostane. Ja ne kažem da ona pravi žrtvu, prosto to je jedna tužna tema i nekako je ispalo kao da se vas dvoje smejete tome. Pogotovo ti, Luna, zbog tog komentara. Da, zbog koje komentara, ajde reći. Zbog čemu se smejemo? Čemu zbog komentara da Kija pravi žrtvu od sebe. A mi smo joj postavili to pitanje, nije ona pomenula u tom trenutku. Čemu sam se smejao, samo mi to reći? Pa tebi je trebalo, ja mislim, dobrih pola sata da odeš do nje, a kada ti je Luna rekla da ona pravi žrtvu od sebe, izvini, samo da završim, i da ne treba da obraćaš pažnju na to, vi ste se smejali 5 minuta posle toga. Pa nismo se sigurno smejali tom, nego smo se smejali nečom drugom. Smejali nas dvoje, se ne bi smejali nikad tako, znači, evo nemoj pričati glupo, samo izmišljati gluposti, to su, niko se ne bi se smejala tome najvećem neprijatelju, kamo li Kristini, znači, to su takve gluposti. Pritom sam ja njemu rekla da ide kod nje tamo, da vidi da sve je okej, tako da pričate gluposti. Ja sam otišao kod nje i ona nije htjela razgovarati sa mnom, onda me drvo zvalo, ja sam otišao kod drveta, drvo mi je opet zamolio da odem kod nje da pokušam razgovaram, ja sam otišao opet, nije htjela, ja Ja sam se smejao, ali mislim da je devojka imala problem, to je baš jako smiješno. Tome se sigurno nisam smejao, to je izvučeno iz konteksta, znači nismo se smejali njoj sigurno. Možda smo se smejali nečemu što se dogodilo u tom trenutku ili smo prokomentarisali u tim trenucima nešto drugo što nema sa tom temom, pa smo se nasmejali, tome se nismo smejali sigurno. Ja bih se nadovezala samo... Izvini, samo moram da kažem, pošto se meni obratila, mi ne pričamo gluposti ovde, mislim da to gledalci dobro znaju. I da snimci koji postoje pokazuju drugačije, a može i Kija da prokomentariše sve ovo, ako želi. Samo za trenutak da to mi ne pričamo gluposti, Luna je rekla kako Kija nije imala nikakvu strašnu operaciju. I da si, to, da si ti sad tu ocenila težinu njene operacije, ako se sećaš. Pa eto, samo kako ti to možeš da znaš? Nije rekao, ja sam spomenuo da, pitali su me kako operaciju imala, ja nisam htio da kažem kako operaciju, samo sam Luni u poverenju rekao da neke devojke iz kuće imaju isti problem. I da, da to po meni je reši problem, da to nije sad nešto, ali da je problem potekao još pre operacije, to sam jedino bio rekao. Znači. Ja bih zamolila Kiju samo za komentar, da. Bravo. Meni je bilo prvenstveno teško zato što se vraćam na tu temu oko mog seksualnog života, koji nisam ja pomenula već Slobodan. Da. Tako da je krenula cela priča od toga. Za operacije sam ja pomenula još pre nego što sam ušla. Tako da to nema nikakav, nisam ja to pomenula drvetu prvi put. A sve je poteklo od toga zato što je Slobodan rekao za taj seksualni život i normalno da ljudi traže opravdanje zašto se to nije događalo. Odgovorit ću ti sad na pitanje koje si mi pitala prošle nedelje. Jednostavno, tom trenutku, nije mi bilo problem da odgovorim, nego jednostavno u tom trenutku mi je više bilo stvarno dosta da se poteže ta priča i bilo mi je jako krivo što je on to ispričao novinarima tada, kada još, ja sam još bila napolju, što se tiče našeg seksualnog života. Ja nisam spomenula. Tako da, ja sam gledala, bila sam, znači... Tako da, odgovorit ću ti na pitanje. Pitanje je bilo da stavimo tačku, tako, da li je to bio razlog zašto... Bio je razlog delimično, ali bio razlog posle je bio zato što se ugasila strast
i koju oboje nismo negovali, jednom kad se to izgubi, jako je teško da se vrati. Problem je nastao pre operacije, ja možda ti pre i pričati. Posle toga, jer da, u toku te operacije, pre 7 dana pre te operacije, je Slobodan, ja sam saznala te stvari da je on, eto, dopisivao se iz ti, te eksplicitne sadržaje, sam pročitala te poruke eksplicitnog sadržaja, 7 dana pre te operacije. A, tako da taj period, jul je bio, evo sad ću vam reći, to je bio 2. jul, ja se sećam tačno datum, onda vam je sve jasno. 2. jul, 13. sam se operisala, to je bio najgori mesec u mom životu i eto, to je to. A što se tiče komentara, to je to. I nakon toga, evo danas se dogodila situacija u kojoj je Maci Teodora rekla identičnu stvar. Čak ajde, citirat ću, a ako ti neko u ovom realitiju otkine glavu, to ću biti ja. Da li smatraš da nešto što si pre toga rekao da je nepojmljivo da se izgovori devojci?